Veseliš, šta ima? Gde si, frale? Kako si? E, lep si mi nešto danas. Pa hvala, evo vidiš, lep, malo nabacio sam ten, brown. Što nisi bio juče s nama u Temišvariju? Pa nisam sredio pasoš na vreme. Kako bilo? A, da. Pa, bilo lepo hrana, bilo lepe. Smo u neku rumuku tamo. Nije bila lepa menadžerica. Onako lepo upakovana. Ja ne volim što sam šišarka. Ovaj kesten. Pa ni ja sam neko vreme bio šišarka, pa se promenio po Ja ne sad ne rasu. volim što sam kesten. Ako promeniš, jesi se promenio rasu ili Hoćeš da sortu? se preobrazimo u ljude pa da krenemo Da emisiju? se vratimo. Ajde. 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 Dobro veče ljudi, gde ste, šta ima, kako ste, nismo se videli dugo. Emisija Muser. Muser. Jeste. Šta radimo večeras? Večeras imamo gosta iz grupe Šišarke. Tako je. I Istok Radovanov koji svira bas. Bass. Došli samo da popričam malo o bendu i... Pustit ćemo njegov spot, tako to je njihov spot. Do tada... Kao što znate, sa nama u studiju je, kao što smo rekli, Istok Radovanov iz benda Šišarke. Tako je. Zdravo, Istokše. Zdravo. Tako je. Nije loše, evo. Dobro. Šta reći? Dobro je došao, kao što se kaže. Hvala, bolje vas. Šta si radio pre nego što si došao kod nas? Delio naočare. Ajde, u tome ćemo posle. Reci mi šta ima novo kod vas i kako je bila svirka sad juče, prekiče. Ej, da, svirali smo u Lazinom teletu u Novom Sadu, već treći, četiri put počinemo da budemo redovni tamo. Super je u Novom Sadu, je uvijek bolje nego bilo gde drugo. Lepe žene ima. Pa da, lepe žene, ima studentari, ima ljudi koji dolaze i slušaju. I bilo super, stvarno, stvarno dobro. Kaži mi, Tigar, kako si probao na moru? Kako njemu bilo? Tigar, dobro, super je, toliko mi bilo dobro s nama da je pobegao. Pre jedno, dve, tri nedelje pobegu za Novi Sad s nekim ribama i Pa nemam pojma, odmene su ga. Ste ga prijavili? Pa pati, ja sam očekivao da ga vidim ovdje. Ne, roditelji njegovi su ga dražili, ali Došli na vrata. Kudar, Simba, ne, Vini da pubri, evo. Vini da pubri, evo. To mu je možda čak i dečko, evo, tako što je bio. Muški medved i muški tigar. Da, možete dobro. Možete da prijatelji. Jer smuvao on tamo nešto, bilo neće. Pa on imao najviše šanse da smuvao nešto, iskreno. Da, pa znači vi ste još bolje prošli onda. Ne, mi smo mnogo gore prošli od njega. Što ti bili ono kad vidi tigra, svi oči da slikuju, da ga grle, da ga bacaju, da se kupaju s njim i tako dalje. A mi smo bili kao, momci, možete samo taj tigra. Vi se pomerite, pusti tog malog lepog dečka. Vidim u spotu, koji ćemo videti tek spot, svi ga nešto bacaju. Koja je to fora, mislim, šta je ono, lep je onako. Pa voli da se baca. voli se baca. Pa, to je bio tamo fazom, tamo sad je te mlade, ovi tigrovi bacaju uglavnom u vazduh, pa je tako i ovi naši bilo. Tako nauče da hodaju. nauče da hodaju. Kako se dočekaju na noge? prvo bacaju, prvo nauče da lete, pa onda hodaju. Dobro, šalim stranu, ko vam je radio tako lep spot? Simba. Ne, radio nam je Mirko Maksimović, naš drug, prijatelj, Sky High. Produkcijska kuća, snimali smo Sky High, 064. 32, nešto. Nema. Ovo je RRA i to. Nema znači. Rekodiranja. Da, on mi snimao spot, spot je sniman u Hrvatskoj na Pagu, ostrvo Pag. Otok. Zrće, otok. Otok, da. I bukvalno ono, otišli smo na more, ste sreli snimali spot i... To, Jakšu to. Ili Laru? Nismo sedeli nikoga. Kako je to? Larin izbor serije. Što? Ivan. Ko je Ivan? Iz benda. Dobro. Je bio bez majice non stop? Da. I uveče? Ne, uveče imam majicu. Uveče imam majicu. A što mu ne da nosi majicu? Ne da mu nosi majicu zato što on prvo zato što nema, to je pod broj 1, a pod broj 2 Sve skupite mnogo, za opremu i mnogo, to ulažite. Ne, mnogo, mnogo trenira, znaš, tokom godine i onda sad jebi ga Jo, rekao, pazi, to će smanjiti koliko troškove na lečenje, razumeš, mislim, ideš na svirku, tamo mora, da. Nemaš prehladi se čovjek. Da, ne, on izdrži čovjek, on vežba, trener, igra puno futbola i to. Vitamina C. Da. Kako to futbaleri, gitaristi, to još nisam.
Pa jebate, nemam pojma. Ne znam, ne svakako. Ja sam 10 godina bio golman, brazer moj Štir Buben, on je isto golman, Ivan Benić bio futbaler, kanta, i ovaj, jebe Rakita je igra rukom, možda. Da, da, da. Čekaj, Tesan te pitam, a kako ste vi uopšte skontali s tim tigrom? Gde ste ga upoznali? Ej, upoznali smo ga u... Na Svirci, ne? Nije na Svirci, mora da se setim, ja ti ne mogu se setim, ali... Dobre, mislim da je bio negdje u Zrenu, tu negdje ispred paba. Ležao pijen. Ne, ova... Kome god vi nije. Da nije možda tu kod nadvožnjaka kad su dolazili neki cirkus? Ne, sad se setio, znam, neki drugi tigar bio, ovaj prvi naš ovaj tigar u spotu, njega smo videli na usput na putu do ostrava. Kao što se vidi u spotu na početku, mi smo ga pokupili, da. Nije znao, srpski pič, sa Jamajke je došao. Ovo, jedno smo se malo sporazumili, možda zbog toga su ga i bacili, jer što je govorio da hoće da šetamo i ga bacio. Ali ne mogu se setiti. Pa se vraćati, on će potpuno ono, stalni član benda. Da, ovi, da, mislim, hoće ovi. Što nam fali basista u bendu, tako će on da svira. Dobro. Ali samo se vrati. Nogu me lepo se ne javlja više. Dobro. A sad mi reci za spot, kome si važno? Dobro. Reci mi malo više detalja i reci mi, to je prošli spot. Ako se nadam. Da. Predposlednji, ali nećemo reći da je ovo bio posljednji, kao nema više. Da, bit će, do kraja godina će biti još jedan spot. A da, to je drugi spot. To je malo laganija neka varijanta šišak. Da, to je prva pesma ako smo radili da bude baš kao balada. I to je rađeno negdje početkom ove godine. Dosta, onako energije, trud i vremena smo uložili u spot jer snimamo tri lokacije. Čak smo izbuksovali da se snimamo u crkvi, nisam ni jedan spot kod nas vidio da je u crkvi, do kamere i to nešto tamo i rade. To smo uspeli da uradimo, playback smo svirali u crkvi, u... Da, Dečka je bilo u pitanju. Da, i snimali smo u dvorac Kapetanovo, to je, postoji legenda koju smo mi pokušali u spotu da kao živimo. Sasvim smo bili zadovoljni kako smo to i uradili, drugi naš je radio Vicenzo Siracusa iz Londona spot. I to je onako okej, malo promjena. Neka naša nije ono kao što smo do sad sve izbacili neke ono malo tvrđe i to, majato, balada i... A recimo glumica me posebno zanima. Glumica iz Novog Sada, kao pozdravit ćemo i ovim putem. Ja, ako gledaš. Posle ćemo je da vidi. Aleksandra Samardžić, Brale Katić. Da, ono iz Novog Sada, drugarica nije profesionalna glumica ni tišta, ali dobro se snašla i pomogla nam dosta. Dobro, reci mi kako prolaze, koje bolje se primaju kod ljudi vaše autorske pesme? Da li su to neke malo laganije, da li neke starije ili ove novije? Ili one žešće. Mislim da je godina bila ono kao Ti si kraj pesma, to što smo izbacili kao prvi spot i to kad sam krenuo na srpskom, mislim da ta pesma dugo bila onako... Da, to je bio hit. Kao hit i to catchy, su catchy, to ljudi su to kao zapamtili, međutim u posljednje vreme sve manje, nešto kao da reaguje na to možda već dosadila, da. Ali zato ciljamo Mrdačicu stadion na najveće. Dobro, pazimo. Od tada ste počeli da mi se sviđate. Da. Možda ono novije ekipa, razumeš, slušali su ovi ne znaju, ono starije. Pa da, moguće da je to, a i ovaj... Što ste dugo na sceni ipak. Da, 1750 godina. To. Da, moguće da je to, a i moguće da... Ovo je malo ako žustrije, nema pojma, meni je... Prvo smo pričali pre neki dan kao koja pesma, mi se najviše sviđa što svirate, čak i sad mi baci neke obore da sviramo zbog love. Čisto malo da može da se i snimi spot neki, da se nešto uredi. Kažem, od svih pesma koje sviramo, najveće ne sviramo Mrdačicu ili onako riff i celu pesmu, onako dobro tempo i cepanje. Sad da se neko sviđa spot, tekst, to je njihova stvar, ali nama onda jaja. Viđe Macu često po gradu, vokala iz benda. Voza neke tice u kolima, to sestre, rođake, šta, komu je to? Tetke, babe iz Botoša, sestre u glavu. Da, on je iz Botoša. Da, može neki rib da mi ne znam. Ne znam da vozi kola, jebate. Ne znam da vozi. Ima da vozi. Ima dozvolu? Ima dozvolu, nego... Jednom na probu došao. Jeste, a? Nego, fazon je kad mi zovem, nosi opremu, uvijek kaže nemam auto. Možda deli automobil. To ja radim, mi je ranik smo išli na svirke, ne mogu ja da vozim. Ne mogu ja da vozim. Pa, upravo zato. Ja vozim dve ture u Mužniku, kod pišta. Dobro, nije o nama priča o vama. Reci mi, gde Zrenjaninci najviše mogu da vas čuju? Zrenjaninci najviše u Havani u poslednje vreme, to smo, baš sam rekao pre neki dan na isto neki intervju, rekao sam da
sve manje u Zrenu ima prostor za sviranje, a ne zato što kao nešto prosto je to, mi ono nešto smo... Nego si, gazda ili... Isključili smo se, da, od svega, jer organizacija je krajnje ono degute, loše i ovaj... Da, ali znaš kako, na primjer, ako sviraš na primjer, neko mesto koje nema uslova za svirku, pa kao ajde nešto skrpi, pa kada nisi zadovoljan, da. Ali kad sviraš neko mesto gde može da bude ovaj, bezbeđeno sve i gde dolaze bendovi šest puta nedeljno, znaš, onda očekuješ da stoji neki, bar neki minimum neke opreme, nekog onako... Ovaj... Profesionalizam. Pa ne? Da, nešto, znaš, da boremo. Da, na primjer, kako vi imate ovdje lepo puno opreme, nema ništa da fali, pa da. Kaš, pa ovaj naš, ovaj... Zvučnik ovaj u kojem smo... No, radio zvučnik. Ne znam, neki hi-fi. Nešto, da, da. Dobro. Povećamo. Malo staro, ono, da je pašinu da sklonimo ovdje. Da, da, imamo neki pauk. Ovaj, kažete tako da u Havani u posljednje vrijeme uglavnom svirimo zato što ovaj, najbolje se tamo osjećamo uglavnom. Znaš, kažem, prekomentario sam da uvijek u drugim smete lokalima... Smete da uđete u Šank to. Ma da, smete da uđete u Šank to, nego naš uvijek je fair korektno ovaj, gazda, ovaj, krunisali je ono, super prema nama. Oprema je super, okej, znaš, i nema greške, ali ovaj, u osnovnim lokalima prvo ide naš ono, prvo su konobari bitni i konobari su uvijek u pravo, onda ide publika, masa i onda bend. Onda vi ako tražite nešto zapadnite, to nećete dobiti 100%. Aha, znači najniži u piramidi. Da, ubedljivo. I to je jedan razlog zašto ne sviramo više toliko po osnovnim lokalima u Zrenjanu. U Novom Sadu, eto imamo super, na primjer, Telet je odlično, Bačka Palanka, to sad sviramo 27. Da, subota sljedeća, to sviramo, ovaj, baš u Palanci isto dobro klub neki. Dobro, ajde ovako reci mi, pričali smo na polju, novi materijal se nešto priprema, možeš nešto malo da kažeš? Mogu da kažem malo, a to je da smo ovaj, sad se odlučili da posle to ovaj, 6, 7, 8, 9, 10 godina sviranja da uradimo malo drugačiji ovaj, koncept ovaj, albuma, ovaj, uzeli smo jednog malu kuću na Paliću, otićemo tamo da zaključiti se nedelju dana, pokušati da tih nedelju dana uradimo cijel album, napišemo sve tekstove, da čak i nešto i snimimo, nešto ćemo malo producirati kad se ono vratili i to do kraja godine možda izbacimo spot i cijel album možda izađe ponovo ni za koga, ponovo će biti na internetu, kaj je sve. Koliko Gajba ali, se nosi tamo? Šta koliko je? Gajba se nosi tamo na Paliću. Pa kupit ćemo tamo, bit će sigurno dosta. Dobre. Pošto ima i tamo vinarije, nema, neće vajati album ako nema dovoljno. Ne, mi se nosimo zelenu salatu i, ovaj, i neće sokove uglavnom. Da, za tigre neko vitaminski. Ne pojavi. Ne, njega nećemo voditi, ono nije ovaj... Nije, ne, neće nam biti inspiracija. Napisat ćemo još jednu tigra, prvo. Znaš, aha, kao tigra, da, da. Tigra 2. Nek puk, neki sad. Sad ćemo da ubacimo neku žirafu, tako nešto. Tamo na Paliću ima zološki vrat. Dobro, dobro. Solo projekti, ili ima neko, ili radi neko od vas, ti, kogod, nešto, van benda? Van benda. Radili smo ranije, borazili moj repo s ovim The Pure-om, Wolfijem. Aha, ali, ko je taj? Ovaj, onaj, Vuk Protić. No, da, to je bio u našoj prošloj emisiji. A to bi on. On je, da, repo. Se lepo pokazao. Da, jesu ova priča. Ali, ovaj, da, sem toga ništa, i ovaj, mi kako sad? Mislim da vas dovedite imate palit. Snimate svirku zvonu. Da, ja radim ovaj drvene nače, to ćemo neki drugi put. 063. 060-066. Dobro, drugi put u drugoj emisiji. Moram palit. Ništa pali, ajde, ćao, vidimo se posle. Ajde. Pozdrav. Sve o svemu. Bio Istok. Tako je. Radovanov iz grupe Šišarke. Jeste, elokventan momak priča. Još si tu. Pa dobro, čekaj. Izađi napolje. A mi sad idemo na spot. Šišarke, Tigar. Pogledala i tihim glasom rekla, ja samo hoću.
samo hoće da igra. Smoj lami tigra. Ona samo hoće da igra. Smoj lami tigra. Hoće da igra. Zelenom dođu, Playing for Change, svira inspiracijom izlečen, šta još? Idemo se zabavimo, nema ništa više, idemo, nervozan sam, kao što kaže moja koleginica, idemo da čujemo svirku, idemo da uživamo. Tako je, pusti, idemo. I dobro večer, evo nas još jednom u Zelenom zvonu. Sa nama je Vladimir. Da li sam te ikad Vladimirom zvao? Bolje vas našli. Ja, nemoj to. I radimo ovaj bend, intervjuišemo bend koji se zove Inspiracijom. Jednina, izlečen. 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 Sada će moj kolega. Moj kolega. Da iščiči šta ima. Grip. Grip. Kako mali. Grip. Grip. Pa i moja ćera isto. A vrtić još negdje ne ide, a? Pa sa nepunije dve godine uglavnom ne primaju još uvijek. A, pa da. Moja mala krenula vrtić. U betnici. Moja mala krenula vrtić, odom se razbolila. Ja živim sa prosvetnim radnikom, tako da uvijek sam izložen virusima. A pošto sam napaljen od govana, onda podležem. Odlično. Malo u bendu, šta je ovo? Ovo je neko sranje koje smo mi napravili i koje večeras niko nije došao da sluša koliko vidim, ali evo, vi ste tu, da ispratimo. Vi ste tu i to je najbitnije, meni je srce na mjestu. Mjuzer uvijek uz vas. I kao što i sami znamo, u bendu su od pop do hardcore čega li već. Glazbenika. Tako je. U bendu tu je Papica, jel? Tu je. On je svirao u svakom zrenjskom bendu, tu si ti. Tu je Pavle. Ognjen. Ognjen, dobro. I Andrej.
nego šta ti ručaš četvrtkom? Čekaj. Ja supu. Četvrtkom Senka radi do... jedan... Nemoj da žvačiš vaku, nemoj da žvačiš vaku... Da. Uglavnom moja keva onda kuva četvrtkom i skuva... Pa ima jedno pet jela koja forsira posljednjih 30 godina. Testo je najbolje. Testo, pasta! To. Evo, ja imam ovako jedno pitanje. Imaš 10 sekundi da nabrojiš ceo repertoar. 1, 2, 3... Mislim, sve pesme. Evo, dajem ti vreme opet. Ne znam, nijem. Idemo dalje. Evo, jedno pitanje života. Ovaj, prvi put samo za stalkom ili se varam. Znači, bez gitare. Nije prvi put, niste proučili istoriju A jeste, svog jeste, gosta. Jeste, vink, vink, vink. Molim lepo. Vink, ovakvi vink. Propusti na ovakvoj televiziji. Molim lepo, neće se ponoviti više. Neguje inspiracijom izlečen. Svaka pesma drugačiji, to je ono što mene jako zabavlja. A tema? Život, kao i uvek. Pa prva pesma koju ste imali prilike da čujete je prva pop pesma o šuljevima, tako da ni ostale neće razočarati. Koja se može naći na SoundCloudu i besplatno se preslušati. Sad će moj kolega. Dobro, patim od istih. A Kornjači si gledao? Gledao sam Cam. Cam, a? Ono, torrenti, jel, rade i to? Svakim hollywoodskim remake-om je ubijeno dete u meni, ali šta bi iz najnovijih Kornjača izdvojio kao najgore? Da li to što izgledaju kao Shrek, da li to što Splinter izgleda kao k***, ili to... Nemo da psuješ? Stavi posle one. No, najte. Leptiriće. Nadaćemo se Krangu i Rocksteadyu i Bebopu u drugom delu. A to... biće, a? Pa biće, kupilo njih dovoljno karte. Oh, I'm going to go to the hospital.